sam Dejan Bajović iz Prošinaca. Ja živim sa mojom majkom nepokretnom, 8 godina. 30 i kusur godina smo se borili oko puste vode. Prošlogodišnje dolasku gradonačelnika život nam se promenio. 6. dan smo dobili vodu. Godinama smo ja i moja majka nepokretna, dok je mogla da nosi vodu, ona je nosila. Kako se posvetite velikim stvarima, mislite da rešavate najveće? 6. dan. Problemne stvari, najvažnije je da se posvetimo Dejanu, njegove majci. Isto njegovim obećanjem, pre mesec dana je postavljen temelj nove kuće. Ovde je bila stara kuća, to je srušena kuća. Kupatilo nismo imali, koristili smo poljski WC. Sad izgradnjom ove kuće imaćemo napokon kupatilo, ali bit će moje milo kupatilo. Se bude kuća za 10-15 dana radila, dobit ćemo i namještaj. Ovo moramo pomognemo više, mnogo više pomognemo i dok završimo to dobro. Ja nemam reči kako se osjećam. To ne može da se opiše reči. Sramota za sve nas. Moramo rešiti brzo.